Samo da što pre odem odavde. Molim? Samo da odem što pre odavde. Samo mi je to cilj, ništa drugo. Šta? Samo mi je cilj da što pre odem odavde. I onda što si imao. Šta? Sam sam kriz. Što sam dozvolio da me napraviš majmu? Šta? Što sam dozvolio da me napraviš majmunom? Hoćeš da jedeš, pitan te zadnji put. Daleko bio. Kako je daleko bila? Ne bi jeo za crkve. Jedino ko će se gajati posle svega to si ti, a ti to dobro znaš. Ti to dobro znaš. Možda gledaš u kamere koliko god hoćeš. Ali dobro znaš šta sam ti rekao. Neću. Hoćeš se kladiti? Ja tebe uvek mogu da imam. Nikad. Uvek. Hoćeš u decu da ti se zapomni? Hoću. Hoćeš? Da. Evo, u decu ti se zapomni. Pa ja ne bih pregazio svoju reč da ne znam šta. Znaš. Ti? Da. Znači, zakleo si se u decu. Tako je. Dosta igrice bilo. Ti to sve dobro znaš. Sve si uzao odavde. Sve. Postelinu si uzao. Jes. Postelinu, jastučnicu. Jastuk je tvoj. I jedan jorgan. Nema više ništa moj tu. Ima i ove gaće, ovo kad se osuši. Jedino što mi je drago što ću samo opet biti u pravu. E, to mi je samo drago. Ako se samo budem družila, ako ne budem prešla granicu... Znaš kad može? Kad izađemo napolje. Tad možemo da razgovaramo o bilo čemu. I to normalno pod uslovom da ne bude ništa. A ti od mene da praviš budalu i sa mnom da se igraš, to ne može. Ja mislim da sam maksimalno fair i korektan bio prema tebi. I ja prema tebi dok smo bili zajedno. Aha. Da. Pa rekla mi je Marija šta si radila. Šta? Pa nek ti kaže sutra. Kada šta sam radila? Pa i sad dok je sve bilo. Znači, nemoj da... Šta dok je sve bilo? Pa sad kad smo kao bili dobro. Ovih 7 dana. Šta si radila? Gledanje i sve ostalo. Nije tačno. Pa, znači Marija laže. Evo ja ću da je kaže sutra da laže, znači. A dobro znaš šta smo pričali. Jel' tako? Je li tako bilo? Pa je li tako bilo? A to ti mene možeš sprdeš. Možeš jedna cigareta da zaboraš? Ne, ne treba mi, ne, hvala. Ovo su mamine, nisu. Ne, vezi, to su, kod, čim su kod tebe, to je, to je. Pa zapali ne, cigaretu. Ne, neka, ne treba. Pošto vidim da si se mnogo uznemirio. Izuzetno sam ja zavljeno. Poliran tu jedan mali. Nekad sam ja poliran. Ko te ne zna skupo pita plaći? Da. Nije lepo što tako pričalo, nema ne zna. Govoriš samo o sebi, a ne o meni.
Evo ćeš da nađeš devojku ovde. Nikad. Ja nikad nije bi našao devojku da budem s nekim dok ti to gledaš. Niti mu to zanima. Niti ću da je tražim. A drugaricu? No, me niko ne treba. Samo kažem ti da ja čekam samo da idem napiti. Što pre, to bude, to bolje. Sve to. Mene ne možeš lagati, druže, pogotovo ne ovakve amaterke. Razumeš, umijanke. Tako da samo to čekam, ništa drugo. I da ti se smijem, da izađem i da se više nikad ne vidimo. Eto to. Što preodim, to će mi biti bolje. Jedino me to zanima. Jedino me to zanima. To što je lepo... Šta? Sećanje. Šta? Samo lepo sećanje. Ja da čekam. To ako misliš da si igraš sa mnom ponovo, to možda zaboraviš. To da znaš. Ovde što se vidimo, uvijek se vidimo toliko. To da znaš isto. Da jako će mi drago biti kad izađe napolje, kad sve ovo prođe, razumeš? I ti kad izađeš napolje, kad budeš videla kako si budala. Na kraju se ispuno. Zato što znam da sam jedan kroz jedan projekat. U svakom smislu. Šta? Zato što znam da sam prema tebi jedan kroz jedan. U svakom smislu. Na 3-4 nedelje, mislim da će biti to. A šta da radim točko kada srca neće? Ne znam. Hvala me da znam. Od večera sračunio da si me za uvek izgubio. Piti me. Samo što sam izgubio, što još uvod više neće da vidiš. Nije od tebe, to je.
tako najbolje naći svoju sreću. Ne zanima. Sam onak. Ne zanima. A najdraže će mi biti kad dođe kraj.